Petak večer je uvek buran za takmičare elite, a večeras će tako biti iz više razloga. Naime, večeras pored pitanja sedme sile na koje su već navikli, takmičare očekuje i baraž. Neko stari takmičar će se večeras vratiti u Belu kuću, a s obzirom na to da su imali dovoljno vremena da pogledaju sve snimke i saznaju informacije iz spoljnog sveta o cimerima koje su ostavili u Beloj kući, nema sumnje da će se dobro opremljeni vratiti u elitu. Pre baraža, takmičari će večeras odgovarati i na pitanja novinara, što je uvek uzbudljivo, pogotovo tokom svih ovonedeljnih dešavanja na imanju elite. S obzirom na to da spisak povratnika nije poznat, jedino nam preostaje da pratimo ružičastu televiziju i iščekujemo iznenađenje.